Zdravo sam ljudi, ja sam Niki, danas ću kao što vidite igrati Minecraft na Mineplexu i planirao sam snimim onaj Dead Tag mini igru, ali sam video da je došao novi update na Survival Games, tako da moram da igramo. Nova mapa je došla i zove se Fallout, kako se čita, ne znam. I nova mapa ćemo povesti svog Kjera sa sobom da pomogne nam u borbi protiv drugih likova. Znači, odigrao sam jednu mapu, to je odmah sam umro, pošto ono, gledao sam okolo, veoma interesantna mapa. Ima kao neke zgrade napuštene, sad ćemo da vidite. Tako da, ajde odmah da krenemo. Floppy Ninja, kakav skin, brate. Kakav skin. I znači, ljudi, evo, tako izgleda ova mapa, neko gradilište, ovo ono napuštene kuće. Sad od desne strane ima nešto novo, piše Chesterfield, to je da Chester se ponovo pune, ali nemam pojma nija. Sad ima samo 24 predmeta, ne znam stvarno ono. U mač, ima dosta novih stvari, to sam vidio kad sam samo ono dva chesta otvorio, ima onih stejkova novih. To je okej, idemo, opa, to je neko već uzor, ovaj nije niko. Opa, alo, Gary, šta se udaraš? Ajde mi objasni što se udaraš, ajde. Su tim. Da, mnogo me podsjeća na neki drugi server sada, ovaj Mineplex, pošto je jako čudno. Ima na nekom drugom serveru ovako je slična veoma mapa, znači ono je potpuno novo. Okej. Ovo mi ne treba. Da, ima dosta nove hrane. Nisu predstavljali u chestove. Ima ove neke kuće, treba će vremena da igramo dok se naviknemo na ovu mapu, dok nađemo određene rute. Stone sword, dobre, opa. To mi ne treba. Okej, znači, sviđa mi se što su poboljšali loot sad na Mineplexu. Nije više bio onako skroman loot, da kažem. Okej, sad, opa, evo vidite ovo novo. Ovo je novo, nova hrana, ovo je steak. Što je cool, vidi, uveli su i bundeve sad, ali možemo da radimo. Možemo krompire da razvijem, naravno. A možemo bundeve. Ne, možemo bundeve. O, gdje mi Kjer? Si mi Kjera killovo? Dođi vam, mali. Dođi vam, ajmo. Dođi vam, ali će kao ja da bo onda na ovaj mapi prvi kill da uzmem. Dođi, sviđa mi se tvoj oklop, mali. Sviđa mi se tvoj oklop, ajmo. Ajmo, dobre, ajmo, skači. Sviđa mi se tvoj oklop, hvala ti. Evo si imao kompas možda. Okej, skidamo ovo, stavljam da nije bilo nego. Ja, vidite ovo, ostaje mu. Kako je ekstra. Ostaje mu telo, ha ha ha. Ubio sam te, ha ha ha, sad si mrtav, ha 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 ha. Okej, to je bez veze. Žal, nisi nije bez veze to što sam rekao, ali ono, ekstra. Baš je lijepo ovo što ostaje ovako. Zanimljivo veoma, time, ne znam šta je ovo time, 2 minuta, opa da jedemo nešto. Okej, znači, mapa mi se sviđa za sad. Okej, ima mnogo boljeg loota nego pre, da, enchanted table, ajde odmah da začaramo. Gdje mi je stone match? Sharpness sam dobio, dobre. Sad, znači, drugi put igram mapu, prvi put svako daleko, u stvari prvi put igram za prave mapu i da vidim da li je moguće još da dobijemo pobedu. Vidi, ima tamo neki točak, ćemo se vozimo malo na London Eye da idemo. Okej, znači ima puno, mnogo više ovih enchantmentovih. Nisam te ne vidio. Gdje moj Kjer? Dobre, idemo. Kako su dobri. Ima li nekoga? Nema. Znači, ekstra, ovo imamo kompas, ajmo da dobijemo kompas i šta je ovo sad? Jebem ti, a na kompasu ne piše. Bad guy, a na kompasu ne piše, ne, uveli su ovaj zid, to mi se ne sviđa. Na kompasu ne piše gdje je. Šta mi radite, zi? O ne, odbacuje me. Okej. Više nema onog snega. To je zanimljivo, menja boju. Ajde, jedi.
jednoga tamo, onaj Gari, nego... A zašto ne piše? Šta piše? Uses remaining. A sad u chatu vam napiše 37 blocks away to use of compass remaining. To je okej, znači ono, nove fore na Mineplexu su sad uveli. Što je okej, ima mnogo bolje oružje, ne sada da ne znam parkour da radim. Evo, ubio ga je. Gdje ga je? Dođi vamo, dečko! Dečko! Gdje mi kjer? On to laga, ali ja lagam. Ajme, dečko, dečko, dođi vamo, ajme. Šta mi bacaš to trulo meso? Niko neće trulo meso, dečko. Ovaj dečko ne zna da miti, ajme. Dobre, ubio sam ga u čamcu, to moraš biti. 58 bloks away, dosta je blizu, ali ima nešto solidno i moj... ja sam mislio 62 bloks away, ja sam mislio ovaj da je to ovaj protivnik, ali nije, dobro je. Znači, za malo da se malo pre ubio. Ok, sad se davimo. 108 bloks away, ok. To je to, ne treba nam ništa više. Veoma je cool ova nova mapa, kao što vidite. Sad se ovaj kao, ovo začarano polje ovaj smanjuje, vidite kako ide, to je veoma veoma cool, chest refill, to znači da će ponovno biti u ovom chestu nešto. Da, znači, to je isto veoma cool, što su uveli na Mineplexu, 105 blokova AV-je, ajmo ovo da iskoristimo za 4 nivoa, dobre. Šta mi, evo ga šlem, sad smo puni ove, kako se ovo zove, nema pojma. Evo se uplašio, znači ono, ovaj, idemo na pobedu, koliko ima igrača ostalo, 3 igrača ostalo, sad moramo da pobedimo. Batio sam kompas, neee, batio sam kompas, ej je, majko mu. Ok, sviđa mi se ova nova mapa, Fallout, ne znam da li su uveli, ovo i na, ajde ovdje da poredam ove kožne stvari što ne treba, ne treba mi. Ok, imamo i snowball da gađamo. Ovo supply drop, možda. Ne znam, stvarno. Kompasa mi, opa! Trvano je. Ok, to je veoma cool. Ok, znači ja mislim da sad ide automatski deathmatch ili neko traži da vidimo. Supply drop, reuse, compass, da, nama da me zakodeš, eno ih tamo. Team, odakle vam, znači, vidite, team na kraju deathmatchu, napadni, ok, rumajki ti. Ne, pa jedino sad moramo se pofajtamo, ne, pa oni obojci imaju dijamantski mač i to je to. Da, okej ljudi, treće mesto za... Evo, ja da, zašto sam Steve, gdje mi je skin? Gdje mi je skin? Ne! O bože, bog da ti dušu, prosi Steve-u, to jest moj. Ekstra što uradili, deathmatch je, sad da vidimo šta će ova dvojica da uradi, vidi mi se ova malo... ne mogu ni ja da izađem. Vidim dok to ide do neba, da. Nego, ovi se neće ni fajtati, nego ljudi. To je taj, hoću stvari da vidimo kraj. Znači, to je taj veoma velik update na, to je to. Treće mesto, što je ekstra za prvi put na nove mapi. To je taj veliki update na Survival Gamesu. Nova mapa, super mapa, nova ovaj granica mape, što je isto ekstra. Znači ljudi, to je bilo to, ako vam se video svidio, naravno ostavite like, subscribe i komentarčite, ako imate naravno što kažete, do sljedećeg puta, goodbye!